vidim bio kraj, s tobom bar znam da je to. Nisam na kafi, ja sam ovdje dolazila i 2010. 2013. Uvijek na Vodnada, na Kulture mladih. Ne, uvijek. 13. sam pevala na ovoj manifestaciji, da. Tako je. A, i sad, znači posle 8 godina, završio se jedan krug, pa počinu. Uvijek uzijeni, što čekajete? Pa vidim drugačiji, malo drugačiji raspored. Publika sedi. E, sad je meni zadatak da ih podignem na nogice. Što vam mislite? Verujem da ću uspjeti u tome. Tako da, eto, to mi je zadatak večeras. Svi spremni ste, veseli? Kako da ne? Da. Te, ja mrka, prvo pitanje. Sve Uti da si je sve pozdravio. Ali je što zašto taj, zašto taj smer KKK? Zato što uvek pošto nisam na nogice. Sve vas je pozdravio i ovaj, nije bio značaj. Da li imate tremu posle toliko vremena, koncerti su krenuli, ste zaboravili neke pesme? Ne, to se ne zaboravio. Nema podsjetnik Puškinca, ne? Ne, nema podsjetnika, zaista to je repertoar koji izvodim već dugi niz godina i ne može da se desi greška, osim da me neko zbuni nekim potpitanjem, pa onda ovaj, to je repertoar, kažem, koji dugo izvodim i nema mesta za neko. Se zahvalim na pozivu i na poverenju da budem deo ove vaše svečanosti. Knjaževac je grad, evo sad sam sa Igorom onako vraćala sećanja. U detinjstvu sam imala divnu drugaricu Radicu odavde iz Knjaževca. Išla je sa mnom u 7. i 8. razred. Ne znam šta je sa njom, ako nekim slučajem ovaj, gleda ovu emisiju i ako molim da mi se javi na Instagram, Facebook, nebitno. Radi je na Instagram, jer sam tu češće. Znači Radica. Zaboravila sam joj prezime, ali ja mislim da će se ona setiti. Ako je tu, ako čuje ovo, neka mi se javi. Pa, narod, uvek ljudi. Uvek ljudi, predusretljivi, dragi, divni domaćini, večera su me pitali šta želi. Mislim, stvarno ste jedan od retkih gradova, makar za Srbiju se može reći da gde god dođem da je stvarno, ali ovakvu prisnost i toplinu nisam dugo osjetila. Hoće li biti Zlatiborski vzor? Bože, pa naravno, kako da prođe ova noć i bez mora Crne Gore. Hvala. Pre svega da vas pozdravim i da vam se zahvalim što se u velikom broju ovdje, da se zahvalim Mani što se odazvala našem pozivu, zaista nam je velika čast što se ona pre svega odazvala našem pozivu. Sve što bih rekao da se nismo lako dogovorili, pogrešio bi. Ana je jako za saradnju predusretljiva, ona voli svoju publiku, ona voli da ode u svaki kraj Srbije gdje je pozovu. Zaista nam je velika čast i zadovoljstvo što je sa nama. Dozvolit ćete mi da budem malo i pristrasan. Ja sam Ani veliki fan, Ana je za mene kraljica narodne muzike. I nemaju razlog drugi da se ljudi, to je moje lično mišljenje. I još jednom velika hvala Ani što je došla tu da se druži sa nama i da nam pomogne da opravdamo
Epitet je jedna od najlepših manifestacija u ovom delu Srbije Festival Kulture Malo. Gdje ste rekli koja je vaša omiljena pesma, da će vam Ana popevati večeras, koja je to? Moja omiljena pesma je Kralj pomoći. Ali nisam joj rekao sad je... A ja sam sada je prvi put čujem, naravno, na repertoaru, na playlist je ništa. Thank you.